Ćao ljudi, ja sam Moj, dobrodošli nazad na naš kanal, sad na moj kanal. Sa mnom su... Ok, danas igramo Minecraft preživljavanje na mom serveru i počinju. Upali u ravin! Jesi ga crko? Upao si u ravin. Idemo vamo, brate, idemo da cepamo drva. Idemo ovdje, brate, ovdje. Dobro da sam napravio pored šume, brate, vidjeli. Ja ću cepam ovo. Smijete da uzimate, čekaj. Smijete da uzimate kid od tog, tako. A mi treba zato što sam uzeo da rascepamo se. Čekaj. I gdje ćemo pravimo kuću, nećemo ovdje blizu, a to ćemo samo nacepamo drvo. Jo, izgleda nisam stavio promišlj. Ajde, to ću da radim kasnije. Evo da. Jesi dobio kid od tools? Evo, pošao sam ti ja. Samo da znate, mi nećemo igrati u Game 1, zato što nisam sise. Pozdrav za Veljka. A samo što nema fakcije. Znam. Ali dobro, vrati, ali ovo nije server, ono, ko Servcraft i to, nego... Ali ipak, vrati, nisam loše napravio, realno. Ja sam, evo, ja sam negdje na drvu. Evo ja kupim ovo, brate, ako budemo ikad pravili enchanting table da rokam ovo. Ajde, sad ću ja se tepovat do vas. Meni ne, brate. Znaš što ću da probaš? Smanji brightness, brate, znaš kako manje laga. U video sečti. Znaš koliko manje laga, brate, meni prelaga. Pa znam, brate, ali tebi je jači kompjuter. Znaš šta sam trebao da uradim? Da napravim, brate, warp ono full. Da imamo bre šta da jedemo. Imam 4 šteka, da. Ajde kilamo krave. Ovo bre. WTF, ljudi, dođite ovdje. Jel vidiš? Ko da je mrak? Ha? Brate, izgleda nešto iznad ovoga. Možda sam ja napravio neki warp na nebu. Sve sam. Samo idete TPALL. Ako mislim ako daje. A u stvari ne možete svi.
Ne možemo svirati, ne može samo ovaj bre srput. Ajde rokajte, ja ću te rokam ovci za krenu. Ja ću rokam ovce, napravimo krevet. Malo brati ovcima ovdje, nisam mogao našao, evo taman za jedan krevet. Imam pola šteka trska. Ako hoćete plat do mene, samo napišite plat i to. I onda, čekajmo da nađemo, sad ćete plat do mene. A ja ću malo da iskopam peska, brate, da bi... I brate, ali kupaš, te ima lopata. Efficiency 3 ima lopata, brate, na Kidu Tool. Probaj sa tim, poslao sam ti ovaj bre Kidu Tool. Znaš kako brže kopa? Nije, ali mi re, ko može da bude drugi na serveru? Mislio sam da je ovčica. A već si napravio kapu, na tim, what the fuck? Mislite vidite ovo, kako moći na planinu? Ovdje pravimo kuću garant. Gledaj ovo. Oh fuck. I da se slučajno teleportao da spavim. Ajde pam. To. Ovdje ima uglja, znači brate, ovdje ima ovci dole, ajmo li kolje. Ima svinja, brate, ovdje. Ko na sajmu. Ne znam čega. Što ima svinja ko na sajmu, ne znam čega. Ne je ovca. U ovo nemaš koliko krava je. Evo svinja pliva po vodu. Brate, nisam mogu nađem gore mjesto da napravim, brate, warp wheel. Majke mi. Sad ćemo vidimo. A ovdje negdje u šumi je, brate. Evo imamo ovdje. I drveće i šuške. Ajde, tipa, ajde ti pasi na mene. Ovdje vidiš, otprilike ovdje. Moćno ga. Otprilike ovdje na ravnici, jo. Ajde, hoćete ja da... Ovako, da se ne muču. Ajde, ja ću pravim kuću. Ok, on tako. Sad imam ideju. Da, obično.
Otprilike još 2 kocke u visinu ovo. Pa ćemo da napravimo kao malo širi sprat, što će moći nam bude. Znaš ono kako sam počeo pravim na KGB-u dole. Otprilike znam. Ne, je. Nešto ti jasno. Sad ću ovo da... Čekaj nešto vidim, stani vidim. Mogu da te bijem, okej. Ubio sam te s kamenima. Sad ću ja ovdje da postavim ove popla. I da škali. Napravite crafting table i kako se radi. Brate, valjda će mi jednog dana. Kako mrzim. Ajde da uradimo malo lepšu kuću, napravimo dva stavka. Hoćeš odem ja da nastavim? Ali sad smo ja i on, ti to ne radi. Okej. Ja sam napravio 2 kreveta, napravio sam 2 kreveta, ostavit ću 4. Imam ja još jedan da napravim. Uradit ću... Okej. Pazi me sad je po ovim incima, tamo skeleton. To ću još da uradim. Ne, samo stavim negdje, možda ih se može. Tako, ajde, 3 dana spavam. Ne, vrate, nisam. Doći neki kontakt da se isključio. I ljudi, evo nas nazad malo podešavanje servera. Nastavljam se ga. Ajde, kome treba bakle, gdje si da? Evo ti bakle. Evo ti od 10. Brate, znaš kako me laga? Evo. Bacio sam ti bakle da te pokupio. Neće valjda toliko da se zajedno. Idemo. I brate, zajedno. Mister, ja si već našao. Ma vidio sam ja, ima... Serv, ajde idi na sjeci malo drveta, treba ove... Brate, naši kako ti meni lagaš na Skype-u. Čak se čuješ se pa ne čuvam se.
Čekaj. Roki samo jedan blok više. Sad smo njega zagradili. Evo izašli. Ajde, čekaj da ja podrba. Okej. Ali ne treba mi šta, treba mi ovo. Bravo. Brate, meni je ovo prvi put na seriju da ne ovo. Treba hranje, brate. Joj, zaboravim sam. I brate, nikad, brate, do sad nije tako lagano. Brate, treba još dosta brzo. Ja daj. To mi treba. Šta sad ja radim? Evo, nastavio sam, ništa mi ne moraš da... Povezat će se to lepo. Čekaj, brate, ja ne znam ni koliko dugo već snimam. Ajde, ćemo mi završavamo. Evo samo da tamo nastavimo ovaj krov. I brate, nisam baš trebao odliku da pravim. Sad ću ja vas idem ovdje. To je. Evo ćemo završavamo. Okej, ajde. Čebe mi ti ćemo napraviti cijelo mentalno djelo. Dao si mi ideju, majke mi. Ideja kako mi se smetao. A ne ti, bre. Ovako preko. Ovako napravim stubove. Rekao tapkao se ništa ne dira dok se ovdje vrime. Evo sad će ovo lepo da ire. Ima da bude ki upisan. Wow, kako se prije. Brate, razmišljam samo ovo da uradimo od breze ovdje. Čekaj, moram snimiti, sad čekaj. Paparabara, paparabara. Gdje je vrati, ja se snimam. Ladno sam umaš ovdje,
Dođite vamo, dođite, ajde završavamo ovako, završimo ekstra. Stanite pored mene, sačekajte. Uzmite mačeva. Ne vidi se niko, brate. Evo. What the fuck? Brate, dobro, ajde sada. To je bilo sve za ovu epizodu, lajkujte, sredite se, posjetite njihove kanale. Slučajno, izvini. Pause!